Posetioci, dobrodošli. Veoma mi je drago što vas vidim u ovolikom broju, iskreno nisam očekivao. Najpre bih se zahvalio organizatorima i komisiji koja me je odlikovala ovom nagradom na ukazanoj časti i poverenju, ali isto tako zahvalio bih se i porodici, rođacima, prijateljima, a i drugim ljudima bez čije podrške moj uspeh ne bi bio moguć. Izuzetno mi je drago što sam jedan od dobitnika nagrade Svetislav Milić u prosto njenoj ranoj fazi. Na prvi pogled, njen značaj možda još uvek nije toliko očigledan, međutim, verujte mi na reč, njena vrednost se krije u nečemu sasvim drugačijem. Naime, cilj ove nagrade, kao i sličnih događaja poput Foruma mladih naučnika, jeste promocija pravih vrednosti, kojih je danas, nažalost, sve manje, odnosno sve ih je teže naći. Iako izgleda da smo mi, dobitnici ovde na sceni, prosto zvezde ovog događaja, to ste, dragi posetioci, zapravo vi. Naročito mladi ljudi koje vidim među vama. Sve ovo posvećeno vama u nadi da ćemo zajedničkim snagama na ovaj ili onaj način promeniti nešto, odnosno doneti neku promenu i to naravno na bolje. Neka ovo posluži kao inspiracija svima kojima je ona potrebna i smatram da je ovo pravi način da je mi prosto vama prenesemo. Najdraže bi mi bilo, a verujem da i ostali laureati dele moje mišljenje, kada bi naše priče dotakle barem nekog od vas i kada bi naš primer poslužio nekome da prosto probudi pokretača za napredak. Hvala vam još jednom.